I pozdrav društvo. Evo nas i dalje tu, vikendujemo. Znači, u prošlom klipu sam rekao da je došao momak da me odvuku u Lidl. Tu imamo iz Češke Zemu. Tu imamo Slovenca. Kak se zove? Njegov prijatelj nam je donio pite. Evo pite, erane moj. Sirnica. Vrela, domaćica napravila, sad ćemo lagano pitije založiti. Evo, Zemo nam sprema salatu. I javit ću vam se kasnije, ako budem gdje hodao po gradu, mada kako se zove, onaj, sve im je zatvoreno, ima samo jedna turska radnja otvorena. I to je sve što ima ovdje. To vam je jedan kratki video, samo da vam se javim, pa se vidimo u drugom klipu.